Da, trudimo se u misiji za Beograd da vas često podsjetimo na ovu akciju Sekretarijata za kulturu grada Beograda i na to koliko pravilno pričamo ili ne, bar da naučimo nešto. Ali trudimo se da vas pozovemo u pozorište, da vam predstavimo sve one dobre naslove i sve one vredne ljude i glumce ovoga grada koji nam ulepšavaju život i nekako nam daju odgovore na različite pitanja. Ovoga puta na izvestan način bavimo se pitanjem sreće, odnosno najavljujemo premijeru Prah, koja će biti izvedena u nedelju uveče u Narodnom pozorištu, a sa nama je glumica Nataša Ninković, koja uz Zorana Cvijanovića glumi u ovoj predstavi. Dobrodošli. Zdravo. Kako se osjećate kada je pitanje sreće, dakle, na tapetu, kako u glumi, tako i u životu? Šta je za vas sreća? Pa, neophodan faktor, neophodan začin, neophodan. Ali nedovoljan. Moraš da poradiš na tome. Ja verujem u ono, u rad, trud i naravno sreća kao neophodan činilac, ali zaista mislim kao dodatku. Da. Da li su česti trenuci kada zapravo sreća je tu negde kraj nas, ali je ne vidimo gledajući napred ka nečemu što zamišljamo da je naša sreća? Pa to je baš u ovoj predstavi, pošto se radi o sredovečnom paru koji živi na rubu egzistencije, ono je etiketiran kao jedan beskoristan par zato što nemaju novca, žive, jer sistem je takav i društvo, okruženje u kome žive, da je novac često jedini parametar. Pošto se oni prosto nisu snašli u ovom društvenom uređenju, tom nekom divljem kapitalizmu i takvom jednom paru koji ima decu, koje očigledno davno već su prestali da budu neki autoriteti, baš iz istog razloga, i oni dobijaju 2,5 miliona na lotovu i dešava se. Prvo ti je nerealno, mislim, kad budem rekla, ali nije, sve je tako tačno. U stvari, pisac je jedan poznat mađarski pisac, najigraniji, Đerđ Spiro se zove. I onda vi za sat i 10 minuta kroz predstavu sa nama prolazite kroz celu paletu nekih stanja, emocija, gde mi od euforije, uzbuđenja, do strahova, do paranoja, i na kraju odbijanja, jel? Da se to prihvati. Sad, kao to vam deluje, ma ne, to je nerealno i tako dalje. Da se odbije takav novac, da. Međutim, kad pogledate statistiku šta se sve dešava ljudima koji su dobili na lotu ogromne pare, bili bi stvarno iznenađeni kad vidite da je to većina, pa ne znam, 90 slučajeva, više, 99 slučajeva, su strašne, strašne završ, mislim, Sudbine na sudbine kraju. strašne. Od, ima i samoubistva do razvoda, ajde, to je najmanje kao razvoda, nego bukvalno prosečki štap ih je sačekao. Imali su manje nego kad su, pre nego što su dobili taj dobitak. Tako da zaista mislim da sreća, još ima strašnije nešto od toga, mislim, to je beda. Ja zaista mislim da to nema, to ne možemo Još ničemu gore. da pričamo kada je beda. Ono, beda na vrata, stara poslovica, beda na prozoru, ljubav na vrata, ali to je tako tačno. I ima i u ovom, između ostalo, kada ona kaže mužu, posle svega da budem bogata, ne mogu to da podnesem. Jer je tako, oni su tako i bedi živjeli da ona kaže, prosto došlo je prekasno. Deci prerano, njoj je došlo prekasno i ne možeš da izbrišeš na jednom ono što je bilo. A bila je beda i beda je strašna stvar. Beda, ne znaš na koji način te menja, mozak, način razmišljanja ti menja. A ona je nekako, ta žena je onako, zaista glava te kuće i drži tu porodicu koliko može na okupu i još uvek se drži nekih moralnih načela i ona mu kaže, meni ništa nije trebalo, ipak smo mi sve imali. Možda je negde bila i u pravu. Je li to poruka koju će gledalci da izvuku iz ove priče, iz ove predstave? Šta je po vama ono ključno što će publika moći da zaključi iz ove priče? Pa ne, razne su stvari zaista u Svako će. pitanju. Da, razne su stvari u pitanju zato što vidjet ćete kako, to je tako jedan složen odnos i ta predstava, mislim, odavno sam prestala da verujem da pozorište može nešto da menja, ali sigurna sam da će da ono zapita, da se posle, gledajući je, ona otvara tolika pitanja i sigurno ćete se negde zapitati, zamisliti, zasmejati, baš nasmejati, rastužiti, žene čak i zaplaču. Tako da, ima, svašta ima. Zaista je bilo zadovoljstvo nekako raditi. Ja s Veljkom radim Mićunovićem, on je reditelj, radi, možda drugi put, radila sam njegovu diplomsku predstavu u Jugoslovenskom dramskom Lov na bube švabe.
I evo sada ja i Zoran Cvjanović igramo predstavu Prah. I Marina Medenica napravila divan kostim. Onda Ljubica Milanović na scenografiju. Vrlo je zanimljivo, baš ono što smo hteli i kostimom i scenografijom nekako je potpuno pripada ovom trenutku, ali je bezvremeno. Mislim, može da se dešava bilo gde i bilo kada. Jer je toliko to... A negde ima i neku poetiku u svemu tome, način kako smo mi gradili te likove i tu priču pričamo. Onda negde smo izvukli jednu poetsku crtu, jer ipak i na kraju biva ta ljubav njihova jača od svega. Mislim, šta god, to je jedan odnos posle toliko godina, navika, ljubav, svesna odluka, nema veze, ali ta njihova zajednica bukvalno pobeđuje. Kako je profunkcionisala pozorišna hemija između vas i Zorana Cvjanovića u ovom komandu? Pa jako dobro, mi smo radili na... Mi smo potpuno različiti. I po senzibilitetu, ali vrlo sličnog, baš sličnog ukusa. Što je mnogo bitno kad radite nešto. I mi s tim stvarima težimo uopšte u našem poslu. Da li je to, da li ste kad je pitanju kamere, daske, sasvim sve jedno. Znači, to su već sredstva izražaja. I to je baš užasno bitno. S tim što je on dosta oprezan u procesu, a ja ne, ja srljam, ja bacam na sve strane, tako, razapinjem se i... Što je negdje, neke suprotnosti te naše su se negdje jako dobro ukačile i spojile i mi jako dobro funkcionišemo na sceni, jako se dobro slušamo i mi smo već igrali muže i ženu, bili smo par na filmu, Ivkova Slava, sad jednu novu pilot smo radili gde je Nikola Koje bio producent. E, tu smo radili također glumački par muže i ženu, ali prvi put smo sad u stvari na sceni. Kada govorimo o sreći, onda svakako da nas humor, osmeh, bar malo nekako skrajne sa onih životnih svakodnevnih problema. Uključili ste se u deo ekipe scenarija i serije koja je jako gledana u Srbiji, jako ljudi vole, to je serija Lud, zbunjen, normalan. Aha, da. Ali moj deo još nije prikazan, mislim, taj deo što sam ja radila, tek će da se prikazuje. Vrlo zanimljivu jednu ženu igram kao kvazi pobožnu onako, da, ali evo sad idem ponovo da snimim. Zanimljivo je što je devojka koja igra ćerku, Marija Pikić iz Trebinja, pa će i drugo dete da mi bude također iz Trebinja. Kao da su birali. Pa nam jesu birali, zato što je pisac Peđa Isović je... Pisao za vas ulogu. Da, pisao za mene ulogu, zato što on je također Trebinjac, tako da se mi znamo, znači još... I tako da imam još sada da završim to, sad idem kraj meseca i volim tu seriju da gledam. Mislim, ja razumem taj humor i jako mi je draga ta serija. Da, samo ću za trenutak skrenuti naš razgovor, s obzirom da je emisija za Beograd i bavimo se beogradskim pitanjima. Mnogi Beograđani su zaljubljeni u Trebinje. Kako je vama izgledao Beograd prvi put kada ste došli ovdje? Pa ja sam volela, meni se mnogo dopao Beograd i ja sam ga prosto volela, nekako unapred sam ga volela i nisam imala problem nikakve adaptacije, period nekog prilagođavanja, ne, zato što sam imala nekako dobro neko društvo koje sam poznavala još od ranije i tako nekako sama akademija, mi smo sami po sebi sekta, kao neka sekta bili i tako da je to... Ja sam uzimala ono što mi treba, bukvalno, i tako mi nekako... Volim, dan danas ga volim. A je li vam Beograd uzvratio tu ljubav? Kako ne, pa više mi je dao, malo ne nego što sam mu ja pružila. Mislim, jesam kroz posao, naravno, ali baš jeste. Ja Beograd osjećam kao svoj grad i kako ne, pogotovo, evo, baš najbolje se to vidi u pozorištu, na sceni. Ja zaista imam divnu publiku i baš, to je razlog više što prosto nikad... sebi nekako ne dopuštam da nešto toliko mašim ili ne znam, baš zato što imam toliko odgovornosti i prosto i volim tu publiku, valjda i ona to osjeća, pa to uzvraća na najlepši mogući način. Narodno pozorište je vaša matična kuća. Matična moja kuća, da. A igrati u Jugoslovanskom dramskom i drugim predstavom. Igram Gospođicu u Jugoslovanskom dramskom, igram Beogradskom dramskom Transilvaniju, ona je dugo na repertoaru. Sad još opet se spremam, evo, uporedo, u Jugoslovanskom dramskom novu predstavu, što se dogodilo sa Norom, pošto je napustila muža, to je Frida Jelinek i u režiji Snežane Trišić, s kojom sam ja radila Hedu Gabler u Narodnom. I prosto premijera je, mislim, 5. decembra.
I to će još biti jedna ovako drugačija potpuno predstava od ove, ali nadam se vrlo uspešna isto. I samo još da ti pomenem da kažem da u Beogradu imam premijeru 15. i prva repriza je 18. a mi, pošto je toko produkcija sa Šapcem, onda imamo Šapcu. I tamo ćete igrati, jel tako? Imaćemo tamo isto Šabačku 20. a repriza Park. Da, da. E sada, dakle, ta čuvena klasa, ako se ne varam, dakle, to je bila klasa gospodina Vlada Jevtović. Da, i to je klasa koja je iznedrila najveće trenutno glumce, bar prema kritičarima mnogim. Je li vas gospodin Vlada Jevtović pripremio na ono što vas je kasnije čekalo u glumačkom pozivu? Jer svi kažu da je upravo bio on jedini profesor koji je svoje glumce pripremao za ono što ih čeka realno. Pa, ne znam da li je bio jedini. Vole i... Mislim, tu je, recimo, Bajčetića, vole njegovi studenti vrlo, iako je on specifičan profesor, onda vole i Vocu, vole sad Peleta, vidim, vrlo ima divne klase, on izvodi, zatim Bilju. Mi smo lojali našim profesorima, većinom, svi. I nekako već, ja kad im neke Vladi ne prepoznajem, prosto da je to Vladin student i ja volim njegov metod rada. Vlada nas je pripremala, on nas je pripremao i posle. Mi smo čak, ja sam čisto mislila, Bože, što je ovako, zašto nas mrači, zašto nam govori, pa to je nemoguće. Znaš, meni je sve bilo leptirići i kao divno, lepo. Međutim, bio pravo, ja se sećam, sve mi pade, mislim, divne stvari nas je naučio, a sećam se jednom kad sam radila svoj prvi film, dobila ne znam kakve nagrade, što na polju, što ovde, on meni kaže, sad se pripremite, jednu pauzu, niko vas neće zvati. Ja kažem, Bože, šta priča, sad me kao, pa kad će me zvati ako neće se... Toliko sam se puta setila njega i to je tako tačno. Dakle, postoje neki kanoni, neke zakonitosti. Da, da, da. Mi se u emisiji za Beograd također kroz ova pitanja vezana za kulturu nekako trudimo da ohrabrimo mlade ljude da krenu za svojim srcem, upravo u izboru profesije. I danas kada čuju da je glumački poziv jedna velika čekaonica, šta bi mogli da im kažemo, šta biste ih posavetovali, kako da prate sebe? Pa, mislim, jeste čekaonici, ti si dan, ja sam dan danas na čekaonici, dan danas imam utisak da moraš da se, mislim, kako, nego šta, da se dokazuješ i da, znaš, nema opuštanja, to je zaista tako, zato što to, kao, ko to zna, mnogi ljudi vas poznaju, vaš rad samo s televizije, većina, pa, znači, tako neki prođu, neki projekti gde ste vi možda dali najbolje od sebe, da to nije baš bilo gledano, da to, tako da ti stalno iznova sebe dokazuješ drugima, imaš, ako niko što ne dokazuješ, ali imaš odgovornost. Međutim, sve je lakše kad ti osjećaš strast i kad voliš ono što radiš. Onda je to, verujte mi, često, ja sam, mislim da smo mi potcenjeni, mislim da nismo dovoljno plaćeni, ja sad imala bi spisak ceo. Međutim, i dalje taj moj posao, meni moje utočište i meni, evo sad sam pomislila, kako da radim dve predstave, da li da odbijem, pa čekaj, pa imam i to snimanje, pa imam još jedno snimanje u Crnoj Gori, počinje da divna serija da se radi. Međutim, toliko mi je nešto oko mene, toliko nekako nije lepa atmosfera, ne oko moje mikroklime, nego uopšte u zemlji, puno nekih praznih obećanja, praznih priča, mislim, stvarno nepotrebne drame, odnosno nepokrivene, znate. I onda je sve to zajedno kad upalite televiziju, ne daj Bože, ili ja je ne palim, ili gledajte naše, šta je na naslovnim stranama naših novina. Ja zaista, ja toliko, ja ne želim ni da čitam, ni da gledam televiziju, mislim, to je najniži nivo dokle smo mi došli. I onda prosto kažem, ma zašto da neću, lepše mi je da, onda bukvalno iz kuće odem na posao, ponovo kuće, ma ne želim ni da izlazim, to mi je lepo. I onda kažem, hvala mojoj profesiji što je to tako, zato što se osjećaš ispunjen, osjećaš se dobro, srećno stvaraš nešto. Mislim, još jedan dokaz da nisu pare merilo za sve, naravno ti negdje očekuješ i hoćeš da ti se to vrati. I da se ne živi od nas. I naravno se ne živi to, ne, ali ne treba mnogo, ne treba ni ovako malo ko što nama daju, ne mislim sad glumcima, nego uopšte našem narodu, na kašičicu i mrvicu i pa onda im plasiraju te budalaštine, te realitije što oni gledaju i napajaju se, pa misle vidi ima i gorih od mene, pošto stvarno kad njih vidiš, odmah se osjetiš srećan, jer tebi kao dobro kad vidiš kakve sve pojave postoje u svetu. Znaš, ali to je, u tom smislu,
naravno da treba da prate svoje snove i onda je sve lakše kad voliš to što radiš, mnogo je lakše. Kad srce igra dok se radi. Da, mnogo, mnogo. Hvala puno Nataša na izdvojenom vremenu, evo mi svakako preporučujemo naslovu kojima vi igrate, ali najavljujemo beogradsku premijeru, dakle Prah u nedelju uveče u Narodnom pozorištu. Hvala ti puno.